Poštovane kolege, koleginice i kolege, ja uvek pogrešim, matan čovjek pa pogreši, a ljudski je pogrešiti i zbuniti se. Koristim priliku da vas i večeras sa snežnog Zlatara, sa 1200 metara nadmorske visine, u ime foruma Brdsko-planinsko pčelarenje, koji organizuje i moje malenkosti, koji organizuje ova online predavanja, pozdravim i poželim svima dobro veče i poželim svima ugodno veče. I nadam se zadovoljstvo nakon večerašnjeg gostovanja našeg člana foruma, gospodina Nenada Tucakova. Samo da kažem da sam želeo da nam ovo predavanje održi čovjek koji je ovu košnicu smislio, kako on kaže, u Srbiji. Međutim, on se izvinio i zaista Voja, drago mi je što je odobrio da mogu to drugi da pričaju. I evo, ja sam zamolio našeg kolegu Nenada Tucakova, člana našeg foruma, da govori večeras, pošto Nenad pčelari rodnom Vojom, da večeras iznese svoju tehniku rada, kako radi, kako bi radio, a mi smo tu da postavimo pitanje, da ga propratimo. Dragi Nenade, uvaženi kolega, dobro večer, dobro došao, prepuštam ti mikrofon. Dobro večer, Đoko. Zahvaljujem se prvenstveno tebi što si me pozvao da pričam o košnici kojom se služim. Želim da pozdravim i sve prisutne gledaoce, ne slušaoce, koji su me udostojili svojim prisustvom. I eto, samo da napomenem da u principu ovo je sve jako brzo se odvilo i pripreme nisu imale baš mnogo prostora, a vidim da određene kolege, naročito one koje pčelare sa rodnom košnicom, očekuju od mene neke spektakularne rezultate. Ja se iskreno nadam da neću razočarati, ali ću se držati nekako informativno, a onda za pitanja i odgovore možemo ići neke malo detaljnije stvari. Pčelarenje košnicom rodno voje, ja sam dao radni podnaslov ili ti kako pomoći sebi i pčelama. Zašto pomoći sebi? Zato što je košnica nešto manji gabarita nastavak, otprilike 70% LR nastavka i ima malo manje drveta i dosta je lakša, tako da ovi diskusi koji su česta obolenja kod pčelara, koje pčelare LR košnicom, su manje izraženi kod pčelaranja rodnom vojom. Zašto pomoći pčelama? Pa sam konstruktor košnice je rekao da je to, po njegovom mišljenju, košnica koja je najpribližnija prirodnim uslovima stanovanja pčela. Ovo je slika gospodina Voje Brstine koju sam napravio u njegovoj bašti pre nekoliko godina kada sam išao da vidim rodno Voja košnicu i da se upoznamo i tamo. Kažemo, rodna Voja je čedo ovih prostora i zaista to je košnica koju je osmislio naš čovjek Voja Brstina iz Novog Miloševa u blizini Kikinde, u gornjem delu srednjeg Banata. Ideja mu se rodila 90. godina, verovatno je puno razmišljao kako da pomogne sebi i pčelama, i iskonstruisao je košnicu, ima nekih šaljivih komentara u vezi toga koje nećemo pominjati, a Vojo je košnicu patentirao 2001. godine u Srpskom patentnom zavodu i u Međunarodnom u Ženevi. Kako on sam kaže, gde košnica rodna Voja uđe na pčelinjak, posle par godina čisti sve ostale. Ne znam da li je to tačno, jer ja sam sa svega par LR košnica počeo i onda sam odmah prešao na rodnu Voju, tako da ne znam da li čisti druge košnice, ali znaju neke druge kolege. Košnica, malo bih je opisao, ali košnica je nastavljača, ima po svom standardu 4 nastavka, po 10 ramova, kvadratnog je preseka osnova nastavka, znači stranice su jednaki dužina, tako da se košnica može okretati po vertikalnoj osi za 90 stepeni i da se pri tome ukrste ramovi, a da sve ostane zatvoreno kako treba.
ramovi se mogu okretati. To je jedan deo taktike i tehnike pčelaranja košnicom rodna voja. Naročito interesantan za područja koji imaju jake vetrove, recimo košavsko područje, da se može zazimljena košnica postaviti u takozvani položaj na toplo. A to znači da ramovi u donjem nastavku budu paralelni sa otvorom leta i da se samim time spreče snažni udari vetra, koji kod nas u Južnom Banatu znaju da prelaze i 100 km na sat. Što se tiče dimenzija, da biste stekli sliku kako izgleda rodna voja košnica, znači jedan nastavak je visine 200 mm, a širina i dubina su pod 414 mm. Preporuka je da se izrađuju od daske debljine 20 mm, tako da unutrašnji prostor je 374 puta 374 mm. Visina rama rodne voje je 190 mm. I šta je posebno interesantno, satonoša je praktično duplo manja nego kod LR Farar i DB košnica, duplo je tanja, iznosi svega 10 mm, donja letvica je svega 6 mm, bočne, pravo da vam kažem, nisam se ni udubljivao, ovaj, i nebitno je. I to ima nekog značaja, naročito kada se tiče prelaska pčela iz jednog nastavka u drugi. Konstruktor košnica po njegovoj sobstvenoj izjavi je ljubitelj punih podnjača, drvenih podnjača, smatra da su one daleko pogodnije za pčelu. Međutim, slaže se i sa tim da se mogu raditi i podnjače žičane. Ja ih namerno ne zovem antivarozne jer one ne utiču na uništavanje varoje, iako se taj naziv odomaćio. I voja preporučuje do 10% žičanih podnjača da bude kako bi se mogla vršiti kontrola varoje ko se time bavi. Preko nastavaka ide zbeg sa Millerovom hranilicom, krov normalno i to je praktično košnica. No, mi kažemo četiri nastavka, to je standard, međutim, ukoliko se daj Bože ukaže potreba, košnica može imati nastavaka koliko možemo da dohvatimo. Jel? Ram rodne boje može težiti i preko 2,5 kg kada je pamurna i kada su dobri unosi, napisah ja i stavih pogrešnu fotografiju. Sve se malo brzo odvijalo, a kasnije ćete videti jednu fotografiju, domaćin Đoko je, profesor je već video tu fotografiju, a ja ću vam skrenuti pažnju na nju. Znači, nije to, i to pazite, radi se o tome da je nastavak sa 10 ramova, nije razmicano na 8 ili 9 ramova, pa da su pčele produbile saće. Evo sad kamena spoticanja, verovatno će ovde biti negodovanja, moja intencija nije da suprotstavljam model košnice rodna voja sa drugim modelima, nego sam samo hteo da provučem neke kratke paralele i vidjet ćete da je to u suštini u stvari bit ovoga što hoću da kažem. Znači, voja je potpuno u pravu da su sredinom 19. veka košnice napravljene u Americi, prilagođene životnim potrebama druge rase pčela, a to je Apis mellifera ligustica, koja je u to vreme bila jedina pčela kojom se pčelarilo u Americi. Znači, i LR košnice i Dadan Blatt košnice su konstruisane za ligustiku, za italijansku pčelu. Svi znamo da Severna Amerika nema autohtone medonosne pčele, tako da su kod njih više navrata uvožene i različite čak rase. Ajde da vidimo rodna voja nasuprot LR košnice. Veličina rama, odnosno površina saća RV košnice iznosi orijentacijalno 0,7 površine 0,7 rama
LR košnice. Samim tim je znači za 30% lakša kad pričamo o težini. Može se reći da postoji bolji raspored hrane za zimovanje, jer oni koji su imali ponekad problema u LR košnicama znaju da im se moglo desiti, pogotovo ako je zajednica bila nešto malobrojnija, nešto slabija, da je razvila leglo u prednjem delu rama oko košnice, da je naišlo zahlađenje poput ovoga sada i da je društvo umrlo, iako je iza leđa, da pod znacima navoda kažem, imalo dovoljne količine meda. Znači tih nekoliko santimetara koje su uticale na to da ne mogu da se pčele prebace kada je hladno. Naravno, drugačije slažu hranu u ovakvom ramu koji je kraći nego u ovom dužem. Kad kažemo lakše zazimljavanje koje sam napomenuo, radi se o tome da se rodna voja košnica zaista može lako i brzo sama zazimiti i o tome ću pričati kad bude pričao o toj podtemi. Lakša za manipulaciju i težinski, to svi znate, znači kad je pun ram bilo medom, bilo leglom ili kombinovano, podići LR ram i nositi nije ni malo prijatno. Znači ima tu kilaže i da kičma hoće da trpi. Šta je mana radne voje u odnosu na LR? Pa mana je to što većina opreme koja se nalazi na tržištu je prilagođena LR i DB košnicama. Proizvođači tek osvajaju proizvodnju opreme za RV, ali još uvek puno toga nedostaje. Evo, ja sam ovde fotografisao sinoć da se vidi kako izgleda jedan RV ram unutra u LR ramu. Vidite kolika je razlika u debljini sa tonoše, kolika je razlika u debljini donje letvice. Naravno, to se odražava posle na veličinu onog takozvanog smrtnog prostora. Mislim da je i to Vojo Brstina uveo taj termin u naše pčelarenje i sigurno da tih 23-4 mm koliko je smrtni prostor rodne voje u odnosu na samo sa tonošu LR košnice koja je 20 mm plus veće rastojanje plus sa tonoša je maltene duplo veće. I sigurno je puno teže pčeli da savlada. Prednost u paši. Ovo je fotografija mog poznanika Edija Darušija. Pre par godina na paši suncokreta, u sred paše smo došli da obiđemo. Moj kontejner je od ovih njegovih košnica bio nekih stotinjak metara samo. Tako smo se dogovorili i tako smo postavili. I on je na pašu izveo 30 LR košnica i izveo je 30 RV košnica. Ovaj dan kada smo pregledali i kada sam ga fotografisao, videli smo u košnicama kakvo je stanje i sutradan je Edi na Facebooku dao oglas prodajem 30 LR košnica. Pitaćete se zašto? Zato što je, znači, u sredini vidite ove ramove kakvi su, to su RV ramovi, a u LR košnicama je bilo verovatno podjednako meda. Ali u tim većim ramovima, u većim nastavcima, taj med je bio raštrkan, razbacan po ramovima, nije krenulo zaklapanje, nije bilo punih ramova. Tako da se on u tom momentu, ne znam da li je to i uradio ili nije, ali u tom momentu je baš ono bio razočaran u LR-u, odnosno na RV košnicu. Rodna voja ili DB. Šta je, vidim, kao jednu, možda, ajde, dve prednosti rodne voje, što jedan nastavak rodne voje ima površinu saća otprilike koliko i jedan nastavak DB10 košnice. E sad, mislim da više posla i rada, ja nisam radio DB košnicom i neću biti isključiv, je potrebno da bi se to plodište pred pašu ili u samoj paši svelo na potrebnu meru, nego što je to sa RV košnicom. U RV košnicu vi taj DB, znači dva nastavka kao plodište, DB nastavak jednostavno matičnom rešetkom podelite na pola, završili ste
posao. Dok debe košnicu morate otvarati, pa eventualno vaditi ramove i tako dalje i tako dalje. Još jedna prednost, hteli mi da priznamo ili ne, ali ima dosta kolega koji su u posljednjih nekoliko godina me zvali i pitali, raspitivali se oko RV košnice i žalili se da u uslovima kada je medenje slabije, da dok napuni DB nastavak, onaj deo i stvori onu mednu kapu, imaju problema da im pčele pređu u medište. Sigurno da postoje tehnike, i ja znam neke tehnike, neću se u to petljati, ne pčelarim tom košnicom, ali je to sve, zahteva više vremena, više posla i tako dalje i tako dalje. I jedino što kažem pod rodne boje je, su znači ramovi, svi ramovi, medišni i plodišni, istih dimenzija, dok kod EB košnice to nije tako i može predstavljati problem. Što se tiče rodne boje i farara, konstruktor kaže da je otprilike površina saća jednaka. Što znači i kod farara i kod rodne boje u jednom nastavku. Međutim, ako postoji neka prednost rodne boje, onda je to samo u rasporedu hrane koji gde opet možemo imati tu situaciju da u zadnjem delu ramova imamo hrane, a da nije dostupno pčele. Ako je to tačno, ne mora biti tačno, ali može biti. Svi govorimo da je početak pčelarske godine u avgustu, pa ću i ja krenuti odatle. Kraj suncokretove paše, a oni koji učestvuju u paši suncokreta, kada je godina dobra, a ne kao prošla, sa zadovoljstvom trljaju ruke i mažu vrcaljke, jel tako, da bi eventualno možda još neko nešto vrca, ali posljednje plodove svog mukotrpnog rada oko pčela krunisali u augustu. E sada, vrlo je važno da se podsjetimo one naše stare izreke da nisu svuda uslovi pčelaranja isti. Makar radili isti košnicama, makar radili isto basov pčela, kao što i radimo, jer postoje različiti uslovi. Evo, na primjer, naišao sam da je gospodin Slobodan Cvitkovac, koji negde drži u Banatu pčele, verovatno tu negde oko Padinske skele ili negde, ne bih u to ulazio, kaže da je imao sjajnu kišovitu jesen 2020. da je bilo puno polena, da je bilo ekstra za pčele, a ja u istom tom južnom Banatu nisam video kišu, pa ja mislim od početka juna, pa skoro do kraja oktobra. Znači, kao oko Kragujevca. Kod mene je takva suša, da je to bilo neverovatno. E zbog toga, uvek oprezan pčelar kaže, ja radim ovako, a vi pronađite svoj način. Kako ja radim? Prva dekada dovozim pčele sa paše, skidam medišne nastavke, ako mi vremenski uslovi dozvoljavaju, ako nije neka posebna suša, jer ako jeste, onda su to muke velike, dok otvoriš košnicu, tuđice naleću, traže kako će da otimaju, da kradu i tako dalje. Skidam medišne nastavke, postavljam letvice, do sada sam koristio uglavnom letvice sa sredstvima protiv varoje, neću ih navoditi da ih ne reklamiram. I sad kako izvrcene ramove? Neko izvrcene ramove dođe, ako ima takve uslove, i stavi ih na podnjaču, ima jaka društa, pčele to čuju, suzi leta, pčele to očiste, što kažu, preko noći i sve je mirno. Ja moram, kad su ovako sušni uslovi, a oni su vrlo često kod mene, da stavljam pokrupnu dasku sa rupom, onom koja ima vratanca koje se otvaraju i zatvaraju, da pčele na vrh košnice imaju izvrcane ramove i one to zaista relativno brzo počista, a tuđice, i ako osete, one se tu negde po spojevima muvaju, ali ne idu, ne napadaju na leto. A kako ću da radim? Pa ove navedene radove mislim da ću pomeriti za poslednju dekadu jula. Ima više razloga. Prvi razlog je što imam tu vagu i pratim i uporno se nadam. Nešto će se dogoditi posle 20. jula ili nekad čak i posle 15. jula kao 2020. godine, ne događa se ništa korisno. Ništa korisno se ne događa.
koliko je suncokret medio, obično je medio, ono ostalo je neki sitni, štalno ide vaga 100 grama u minus, 120 u plus, 80 u minus, 50 u plus i tako. I tako one stoje u ataru i ne rade ništa, a varoa radi. To je znači najvažniji razlog, jer nema svrhe da ostaje, a drugi razlog je to da bi ranije započeo tretmane, jer evidentno je, prošla godina je pokazala, da je varoa puno ranije krenula u napad. E da bismo to sprečili, da bismo bolje sačuvali pčele, mi ćemo, odnosno ja ću, taj period medobranja suncokreta skratiti. Početak zazimljavanja. Košnicu postavljamo po sledećem rasporedu, to sam zapisao da bi eventualno neko ko je zainteresovan mogao da uporedi svoje ili da ako krene sa rodnom bojom da zna šta će ga. Znači, na podnjaču sad stavim očišćene, te koji su očišćeni nastavci sa ravovima, pa onda stavim drugi plodišni nastavak, a čućemo šta je drugi plodišni nastavak, i kao treći onaj celogodišnji plodišni nastavak, znači samo ću napomenuti da rodna voja šara između dva nastavka u plodištu i jednog nastavka u plodištu, i to je upravo ono što kažem da mi je lako da DB10 pretvorim u DB10 kroz 2, u DB5. Ne preslažem ramove, znači pčele koje su cele godine imale plodište u jednom nastavku, one su već potpuno napravile te ramove. Eventualno ako ima neki baš da je jako oštećen, da sve da ga treba zameniti, pa da se izbaci i da se staje. Radi se dopuna zimnice. U avgustu je potrebno raditi dopunu zimnice. Kad budem počeo u julu, mislim da ću krenuti i zbog te suše sa nekom laganom stimulacijom matice, a i zbog toga što znamo da već krajem jula počinju da se legu dugoživeće pčele. I to je jako važno, ja sam primetio da mnoge kolege nisu načisto kad krene zaleganje dugoživeće pčele. To ne znači da je prestalo zaleganje kratkoživeće. Uvek paralelno u leglu imamo one koje su predodređene da ne rade ništa do januara, februara, i one koje su predodređene da umru te godine i da rade do smrti. Znači, ovu košnicu zapamtite, ona ima jedan ekovoja nastavak, ali ja nisam hteo u ovu priču da upetljavam ekovoju, jer je ona priča sama za sebe, iako ja često koristim te nastavke kao medišne. Zapamtite ovu košnicu sa ovom kanticom, pa ću kasnije da pričam o tome. Kako radim? Zazimljavanje je dohrano sidru, pa radio sam i hranilicama, onim plastičnim od 0,7 litara, što je jako nekonformno i oduzima malo vremena. Flašama sa rupicama, koje zahteva takođe otvaranje košnice, stavljanje jednog EV nastavka gore, ja sam uzeo 2-litarske flaše, četvrtaste, u kojima se prodaje vino nekim kanticama od sira sa plovcima od stiropora koje sam bušio da se pčele ne bi davile, da mogu na tim plovcima da budu i zaista to je efikasno u smislu da se ne dave. Međutim, opet zahteva otvaranje kompletne košnice, ako je suša, ako je bespašni period, težak i dug, može svašta da bude. E sad, kod mene na stacionaru ima neki kasnih paša, bude aster, ako bude, ako nije jaka suša, bude aster, mislim da je 2019. čak do 9. novembra prašio i medio, ali 10 godina pa da ništa od njega ne bude. Oni cvetići, onako smežurani, suvo, ništa. Ima nešto malo bršljana uz neko drveće uz obalu te moje rečice ponjavice, ali ni to nije neka obilna paša, tako da ja ne računam uopšte na bilo kako jesenje vrce. I zbog toga radim i tretmane, i zbog toga razblažujem taj med koji možda i nije tako povoljan,
sa sirupom. Kako ću raditi? Prikrna iz kantica kao na prethodnoj fotografiji, to ste vidjeli. Ja? Septembar je mjesec za ispravke. Sve što nismo uradili jula, avgusta, možemo popraviti septembar. Da li će to biti početak septembra i do onog famoznog 15. septembra koji se često pominje, ili će to biti čak i kasnije, to zavisi od vremenskih prilika. A od vremenskih prilika zavisi i polenska paša, pa ako nismo dovoljno hrane dali, možemo je dati u septembru i do 15. i do 20. samo ako ima polena. Tada opet treba odraditi dopunske tretmane protiv varoje, sredstvom po sopstvenom izboru. Nećete navući u klopku da preporučujem sredstva, jer u efikasnosti tih nekih sredstava ove godine može biti super, sljedeće ništa i tako dalje. Oktobar za završni udarac. Za završni udarac u poslu i naravno varoji. Ako ima reinvazije, a može biti reinvazije, često se dešava da umru neka društva koja su bila izuzetno zaražena varovom, da naša pčela krene u pljačku i da donese goste sa sobom. Kako sam ja radio u oktobru oko zazimljavanja? Pokrivao sam folijom, kupio sam one turske krpe, nešto i njima. Nekima sam i nekada sam samo preklapao s bag krovom, i to je neki krov u kontejneru od USB ploče 10 mm koju sam sekao na te kvadrate dimenzija nastavke i stavljao doskom. A kako ću raditi? Sredinom oktobra, zavisno od meteoroloških uslova, dva tretmana sublimacijom. Nabavio sam sublimatora, ali sam ja malo lenj, znate, i onda mi je prošlo puno vremena, nisam nabavio zaštitnu masku. Tako da ću sada u narednih 10 do 15 dana valjda smoći snage da nabavim i masku koja je adekvatna za zaštitu od isparenja organskih kiselina, odnosno oksalne kiseline, i da mogu to da radim. Aluflex folija koja se koristi za izolacije na ispod krovova i tako dalje, ona je očigledno vrlo interesantna i dobra i za pokrivanje koštica. To sam gledao kod Jana Steplara, Kanađanina, za kojeg neki naši ljudi kažu da čovjek nema pojma i vrca samo 150 tona meda godišnje, a da ima pojma, verovatno mi daleko više vrca. I sad, na kraju sam stavio primjena tehnike Jana Supeka. Jana Supek je pčelar iz Jermenovaca u Banatu, opština Alibunar, koga preko raznih foruma i Facebooka znam dugo, a imao sam posljednjih dana zadovoljstvo i da ga upoznam, i da čujem jednu njegovu taktiku kod zazimljavanja. Jano kaže, ja napravim rojeva. I te rojeve razvijam, i ako bude kupac, bude, ako ne bude kupac, ja ih spajam. I tako zamenjujem staru maticu mladom maticom. I tako dobijam veliku količinu dugoživećih pčela u zajednici, koja je lako i bez gubitak prezimljavaju. Mislim da je ova taktika dobra, i ja ću pokušati ove godine da uradim nešto po tom pitanju, da tako zazimim čar. Zima jeste zaista odmor za pčele i pčelare. Kasnog unosa bude, to sam rekao. Ova godina isto bila specifična. Ove godine je bilo unosa polena i u ovome, kako se kaže, decembru, i u novembru, i u januaru, i u februaru. Znači, ovo je ludnica od godine, i evo sada nam je pao sneg juče. To vreme koristim za pravljenje novih ramova, i ja ne iskuvavam ramove, bojim se masne sode, i sebe radi, i pčela radi, i eto, nekako, računam da su pčele uspele da zarade sebi za nove ramove, ako je potrebno. Napisao sam da ću raditi
sublimaciju oksalnom kiselinom u decembru, ne bi li smanjio broj varovaja koja je na pčelama kada prestane leglo. Protivnik sam polivanja, mislim da je to maltretiranje i pčela i pčelara. A mislim da i ovo što ću raditi je više da mi savest bude mirna nego što je to. Nešto sam čitao o životnom ciklusu varoa zimi, ugiba masovno. Veoma mali broj varoja ostaje u životu. Još manji broj te varoje biva reproduktivno sposobna u proleće. I zbog toga mi uvek kažemo da smo mirni do jula meseca sa borbom protiv varoje. Nije to slučajno. Ima još jedan razlog koji ja mislim da je tačan, koja je moja konstrukcija i možda i nije tačna. Ali ja, naš pčelar iz Užica, se složio sa mnom da varoa kreće u leglo tek kad krene jači unos iz prirode. Znači, džanarik, kraj, sredina, zavisno od godine, sredina do kraja marta, da tada varoa kreće. Ali gde varoa kreće? To je period koji se poklapa sa zaleganjem trutovskog legla. I svi znamo, odnosno svi znamo, svi smo čuli, učili, čitali, možda i videli, da varoa preferira da najviše voli trutovsko leglo. I ona će biti u trutovskom leglu uglavnom, a manji broj će biti u radiličkom, možda nikakav, ali znači broj koji ne nanosi štetu. To je moja teorija, možda nije tačno. Možemo o tome raspravljati. Zašto sam došao do takvog razmišljanja? Pa kada nam taj u julu počinje varoa da pravi štetu? Šta se dešava sa leglom u košnici? Imamo li tada, odnosno i 20 dana pre, recimo to, da li imamo trutovskog legla? Nemamo. Pčele počinju da teraju trutove, zavisno od pašnih uslova, negde čak od kraja maja, e tada postaje opasno za radiličko leglo, a recimo juna i jula meseca počinju da isteruju trutove. Možda negde kasnije. A to je znak da i matica verovatno više ne zaleže trutovsko leglo i varoa je sirota upućena na radiličko, koje se manje sviđa. Februar je mesec kad smo zaista svi u niskom startu, kad svi gledamo vremenske prognoze, kada svi virimo u košnice, ako je neki lepši dan, da vidimo kako su nam pčele prezimjale, koliko imamo ulica, koliko imamo legla. Evo, ove godine to bilo vrlo interesantno. Facebook je bio pun izveštaja u februaru o količini legla. Mnogi su se bunili šta to ljudi rade, zašto to leglo prehlađuje i tako dalje. Ali mnogi su želeli i da ga vide. Kako sam ja radio? Ja nisam radio ništa. U februaru, eto tako, obiđem, vidim da li su sve žive, da li ima gubitaka, nema. I ostavim to. U buduće, mislim da ću u ovom zimskom mesecu davati proteinsku stimulativnu pogaču, da bi ih nekako pogurao sa zaleganjem. Jer ako budem primenjivao metod Jana Supeka za zazimljavanje, spajanjem nukleusa sa zajednicom, onda će ta zajednica imati dobru količinu pčela koja će moći da pokrije leglo koje je aktuelno u februaru. Mart odnosi škart, stara izreka, nažalost, evo izgledat će i april. Mart je najčudljiviji mesec u godini, svi pričaju o promenama klime i to iznose kao najveće razloge našeg neuspeha. A meni uvek dođe i negde osećanje, izraz Baba Marta, i ta Baba Marta nije stari izraz, ni 10, ni 30, ni 50, a možda i više od 100 godina taj izraz postoji, što znači da je Mart znao da napravi neprilike i pčelama i pčelarima i voću i voćarima i u neka davna vremena. Šta sam ja radio u martu? Ja ništa nisam radio u martu, verovatno sam lenj, oslanjao sam se na zalike hrane i
obilne unose od maslačka, mrtve koprive koje kod mene ima, trnjine i džanarike i tako da. Šta ću raditi? E, tu sad dolazimo do one negativne strane RV košnice, morat ću da vidim nekako da ili ih pravim ili sam ili da mi ih neko napravi, znači ram, hranilice i vršiti stimulaciju sirupom. Mi svi pričamo, imamo onu izreku, dok nije 12 stepeni, noćna temperatura, ne treba prihranjivati sirup. I to sad kad mi gledamo i vremensku prognozu i realan život, ispadne da ćemo negdje u jula, augusta početi sa stimulacijom sirupom, što je malo prekasno. I možda to zaista i jeste tako, ali recimo ja sam gledao opet taj neki snimak gospodina Jana Steplera, gde sneg pada, oktobar mesec u Kanadi nije baš prijatno, njemu stoje kantice, odnosno kante sa prihranom, podigne kantu, pčele ispod, one skidaju. Ali iako je tačno da treba da bude takva temperatura, postoji i druga činjenica, a to je da je već na 5 stepeni Celzijusa pčele uzimaju sirup iz ram hranilice koja je unutra nastala. A to je vrlo značajno. I vrlo im se može pomoći. I mislim da takva iskustva i neki od prisutnih ovde imaju, da li Ivica Stojanović, ako je iš uvek tu, verovatno i Radomir Miša Babović koji se prijavio i tako dalje. To sam video i kod njega na pčelinjaku. Evo ovako izgleda moj stacionar. Ne znam da li dobro zapažate, ovo ispred kontejnera, to su džanarike. To je zapušteni voćnjak kajsija, gde su se kajsije sve posušile, a i za one osnove na koje su kalemljene su nikle džanarike. Od njih se ne vidi, ima opet jedna tako parcela koja je puna trnjina. Imam levo od kontejnera dosta podivljalih trešanja. I svuda u okolo ima dosta voćaka. I od kajsija, preko bresaka, šljiva, trešanja. Tako da, tu ima paše, ali imam i problem. Imao sam jedne godine trovanje teško, jer je u cvetu prskano. Tako da, to je već bio prva dekada aprila, kao sada, ali je vreme bilo daleko bolje. April, kažemo da je ključ sezone u aprilu, ili vidimo ili će nam pčele biti spremne za tu najbitniju pašu, kako je zovemo, ili neće biti, nešto moramo preduzimati. Ja volim da oteram pčele na uljanu repicu. Te pčele koje su išle na uljanu repicu, obično cele sezone budu kako treba. U to vreme, negde, sredinom aprila, plus minus neki dan, ali ne možemo nikad biti vezani strogo za datume, RV košnica, odnosno zajednica u RV košnici, dostiže 12 do 13 ramova legla. Ne punih ramova, nego na 12 do 13 ramova. To je pravi i poslednji trenutak da se spreči rojevni nagon. Tada mi to plodište od dva nastavka svodimo na jedan nastavak. Kako to možemo uraditi? Na podnjaču se spušta gornji nastavak koji je bio plodišni. Mora se malo po ramovima pretražiti i uglavnom zatvoreno leglo podići u drugi, treći, ako je potrebno i u četvrti, ali to je već ređa situacija. Ovamo dole možemo staviti izvučene ramove matici da bi mogla da zaleže ili satne osnove. Ja satne osnove nikada nisam stavio u sred legla. Pročitao sam negde da to nije dobro. Nikada nisam satnu osnovu, u stvari možda ja sam u početku, negde stavio ni između hrane i legla. Obično se to završi tako što pčele izvuku i napune to polenom, eventualno nekom količinom nektara. Ako hoćemo da proširimo, mi moramo dati matici prostora. Ako ćemo da sečemo leglo, onda ćemo žrtovati zbog eventualnog zahlađenja poslednji ram sa leglo, recimo sa toplije strane, bi bilo poželjnije, i tu ubaciti
izgrađen rab, kao prvo prolećeno proširenje. Vojo Brstin, autor Košnice, ima izreku i kaže: kad čuješ da žabe krekeću i jabuka procveta, to je moment da se proširuje leglo. Do tada ne diraj ništa, u Košnici rodna moja. I zaista, i ako ne diraš, ona će, opet shodno vremenskim uslovima i uslovima paše, sići i u donji nastavak, zbog tog malog smrtnog prostora, zaleći i ramove u nastavku ispod posljednjeg koji je u plodištu. Ne znam da li se to kod drugih košnica često dešava, ali kod rodne boje je uobičajena stvar. Repica je, znači, stvarno blagodet i preporučujem svakome koji ima mogućnost da to ponudi svojim pčelama. Kako sam radio kada one napune nešto repice? I ja sam vrcao predišnje ramove. Prošle godine sam na bagrem otišao u Ilićevo kod Kragujevca, domaćin mi je bio Ivan Vasiljević i njegov brat Boban, mnogo im hvala na tome, čak sam i noćio nekoliko puta, jel, zbog tih radova, izuzetno dobri domaćini. I ove, na praznik Đurđevdan mi smo vrcali moje nastavke od repice. Repica nije bila kristalisana, ali je bilo toliko hladno, ja mislim da je bilo 9 stepeni. I u toj prostoriji u kojoj smo vrcali je bilo hladno, da mi nismo ni 50% repice uspeli da izvrcamo, što se kasnije malo i pomešalo sa bagremovim medom, neki nastavci i tako dalje. Ajde da napravim i malo digresiju što se tiče meda uljane repice. Mnogi ga ne cene, meni je simpatičan i nekim mojim mušterijama je simpatičan. U stvari, kogod je probao med uljane repice, nastavio je da ga uzima, dok ga imam, a nemam velike količine. E sad, za ovu i sledeće sezone ja sam spremio dosta medišnih nastavaka i ramova koje treba se izvuku, i da ne dozvolim da mi se pomeša bagremov med sa repicom ili, ne daj Bože, voćnim. Evo kako izgledaju razvijene zajednice. Ovo su zajednice koje su se same razvile. Vidi se tu pogača, ne znamo kad je stavljena. Znači, ovo su košnice kolege koji je već par meseci, ja mislim, u Austriji otišao da radi, i preko njegovog sina smo došli do ovih košnica i pogledajte kako to izgleda. Znači, one su se same snalazile u rodnoj boji i razvijale se. Njegovo veličanstvo bagrem. Bagrem je za mnoge pčelare Srbije jedina paša. Mnogi od njih pčelare stacionarno, imaju odlične šume bagrema oko svojih pčelinjaka i svu nadu polažu u njega. Bagrem je ujedno i najskuplji med, i na malo i u otkupu. Uobičajeno je, kaže se, da cveta oko Đurđevdana, znači 6. maja, ali se dešava opet zavisno od ove vremenskih uslova, da nekad cveta ranije, ako nakupi broj sunčanih dana, ili da cveta kasnije, kao što je to prošle godine bilo, tako da. Kako ih spremam? Pa upravo ono što sam rekao, kao na repici, praktično. Spušta se gornji nastavak koji je bio plodište, stavlja se matična rešetka i odozgo ide ono bivše, drugi deo plodišta, ali idu medne nastavci. Dobro je podići po ram zatvornog legla gore. Ja ne volim da nazidam. Neko nazida i ostavi košnice i ko veli, one će da pune i sve. Ja verujem da je tako, nisam nikad probao, ali ja volim da cunjam i da vidim kako rade, i onda kad napune nastavak da podmećem ispod prazan i tako da. Satne osnove. Zadnjih par godina ja stavljam i na paši bagrema i na paši repice, ne preterano, ali po dve, tri medište i tu mi grade saće. Zašto je bitno, odnosno, da vam kažem, mnogi se plaše rojebnog nagona i misle da će ga sprečiti tako što, recimo, na jedan LR nastavak dodaju još jedan. I onda dolazimo do toga da to matica ne može da zaleže toliko pčelija. Pčele pune polenom, pune nektarom, blokiraju maticu u jednom, pa je blokiraju u drugom nastavku.
Pa M nema meda, M, ja verujem da u dobrom delu slučaja opet dolazi do rojevnog nagona, jer matica nema gde da zaleže, pošto one pune svuda oko legla i zatrpavaju. Ja nikad nisam pojačavao, imam kolege koji su pojačavali, ove, rodna voja košnicu, kakva je, takva je, ili je ide na pašu, ili ide da se šlepuje, ako je bila na kontejneru, a uvek mi je bilo takvih, koje se i šlepuju, da se razvijaju na bagremu, ali nisam nikad pojačavao, jer imam primjera da su kolege pojačavale, pa su onda jurile da razrojavaju, jer bagrem nije zamedio. Šta ću ja raditi u buduće? Pa, slušali smo svi Sević. Ako to radi Sević, može i Neš. Kad krene bagrenova paša, da napravim roje. Povadim leglo koje sa pčelom, koja neće učestovati, jer neguje to leglo. Sa leglom koje, ako se izleže, neće učestovati, jer će biti u fazi čišćenja svojih ćelija i same sebe. I zašto ne iskoristiti taj bedrićetan period da se naprave rojevi? Pa ovo je jedan ram iz bagremove paše, koji su onako baš lepo zabeleo i nakrcao, iz 2020. A ovo je ekovoja ram iz 2020. isto iz bagremove paše. Odmah da vam kažem, ja sam bio uplašen prošle godine u bagremovoj paši, jer su mi odjedan put nastavci koje sam postavio bili puni. Puni nektar. I nisam više imao ni ramova. I sad treba da na brzinu kujem, da im utapam sat na osnove, da stavljam šta će od toga biti. Međutim, od tri puna nastavka, kad su izventilirali svele, sveo se na jedan nastavak. Bilo je dosta kiše i te prošle godine i bilo je dosta vlage, izgleda da je med baš bio vodnjikav, tako da se to izredukovalo i nisu mi. Čak sam se jednom našalio i rekao, hajde, ima li nekog da mi pozajmi praznih ramova, ali nije trebalo. Šta ćemo nakon bagrema? Kod mene bude često bespašni period i može se protegnuti kroz ceo juni. Ja sam iz zajednice oduzimao po jedan, dva rama i pravio zbirne rojeve do sada, jel? Ha, 4 do 5 ramova mešovitog legla i stavim 2 rama hrane. I onda kao malo sirupa, ako smem, ako nije baš jaka bespaša, da ne krene grabež. I kupovao sam matice. Nisam ostavljao da one same izvuku, jer to je jako veliki gubitak vremena. Znači, dok izvuku matišnjak, dok matica se izleže, oplodi i opet pitanje je šta ću dobiti, kako ću dobiti. Tako da pravilo 5-6 dana nisam primenjivao. Kako ću sad raditi? Glavninu rojeva ću formirati početkom bagremove paše, kao što sam napomenuo, a dodavat ću matice i sobstvene proizvodnje, koje smo kolega Miroslav Jovanović, takođe član BPP foruma, i ja pokrenuli. U junu mesecu nisam selio na nepredvidivu pašu lipe. Prošle godine smo kolega Darko i ja išli na Frušku goru, našli šumare, našli su nam 2 mesta za kontejnere, Darko još jednom išao, kosio i sve, a lipa nikada procena. I suncokret je već počeo da otvara kad je lipa, i mi se prevari smo i ne odosmo na lipu, nego odosmo na suncokret. Suncokret pre je prestao sa medenjem nego što je počeo, tako da nismo baš profitirali. Kako pripremiti pčelu za suncokret? Pa znači mora se ona stimulisati, a posle bagrema joj opet vratimo onaj drugi nastavak, da joj damo malo da se ona širi kako zna i ume, nek se bori sa svojim pčelama, a nema toliko iz prirode unosa da mogu da izblokiraju, pa ona može da se izbori. Pred selidbu opet ide svođenje na jedan nastavak, demariranje legla i naravno, ograničenje na tom jednom nastavku u plodišnom, ograničenje matice, matičnom rešitvom. Suncokretova paša, od zavisnosti od vremena setve, zna da krene krajem juna i da se završi negde
krajem jula, ali pre bih rekao da su to oko kraja jula naše želje i ove nadanja, nego što je to zaista. E sad kažu, na suncokretu ima trovanja pčela i sve, ja sam prošle godine fasovao, ali rekao bih da nije na suncokretu, jer je suncokret već bio precvetao. Sticajem okolnosti, nisam bio u mogućnosti da preselim pčele, one su ostale, suncokret je precvetao, više nije nijednog otvorenog cveta bilo, i dva dana pred selitbu, kad sam došao da postavim osigurače na košnice, našao sam tepih pčela oko kontejnera. Šta im se dogodilo i na čemu im se dogodilo, zaista ne znam. Evo ga onaj ram što sam rekao kad Tančić kaže bebi košnica, ovaj ram je težak zajedno sa drvetom i voskom 2 kg i 800 g. I mnogo takvih je bilo i onaj sa prethodne fotografije je isto težak i tako dalje. A ova desna fotografija, ona je iz 2017. godine i rekao bih da odražava ono trovanje. Ovo je naime kod deponije Nove Pančevačke, jedna palog njiva, vidite lepo na njoj da se vidi ambrozija, tek po neka glavica suncokreta i to onog malog, predveče pčele na tom samoniklom suncokretu, dezorijentisane potpuno prstom, kad ih pipneš one padaju, i to je indicija da se taj Pončo ga uču i ostali neonikotinidi, verovatno održavaju ili u semenu ili u tlu, čak i u sledećoj godini. Pretpostavljam da je to bio posejan suncokret u prethodnoj godini i da je ovo samo niklo. Poslednji mesec u godini je naravno juli, jel tako? Mesec u kojem počinje zaleganje dugoživećih pčela, mesec u kojima varoha počinje da pravi darmar i treba krenuti sa ozbiljnim tretmanima. I, naravno, mesec u kojem već treba početi pripreme za novu sezonu. Meni su pčele po ceo mesec ostajale na paši, suncokreta i tek prvih dana augusta sam ih vraćao. Kako ću u budući, već drugom polovinom meseca, kao što sam napomenuo, kad prestanu ozbiljni unosi, pčele nazad u stacionar i sve ove radnje koje su napred navedene, kreću. I šta mi se mi mučimo, zbog čega se mučimo, nego zbog ovoga, jel? Ovo je naš neki krajnji cilj. Svi mi volimo pčele, ali volimo i ove posledice. Zahvaljujem se profesoru Đoki Zečeviću što mi je dozvolio da malo i ekonomske propagande ubacim ovde. Miroslav Jovanović, kolega sa Uba, odnosno je Sala Šarbona, već više decenijskih pčela, koji je do sad radio matice onako za naše potrebe i potrebe par pčelara prijatelja. I ja smo ušli u neku masovniju proizvodnju i u saradnju i sa Radomirom Mišom Babovićem, to ne smemo da propustim da kažem, jer kroz neke razgovore smo mi došli do toga i sad je ono glavno. Sad ću reći ono glavno zbog čega me neki sad čekaju, već su namišanili i tako dalje. Dakle, mi smo krenuli u ovu proizvodnju od ove godine. To će biti selekcionisana, ali ne na Ubu, nego u Austriji i u Nemačkoj, matice Apis mellifera carnica, linije Sklenar G10. Po svojim karakteristikama to su izuzetne sivke i odskaču daleko od ove naše domaće sivke. Zašto smo to rešili? Slušali ste i Mišu i sve, i ja sam isto mišljenje njegov da je nekim negativnim selekcijama kod nas dosta odrađeno loše po karakteristike pčela. Mi moramo imati u vidu da smo mi do, pa, hajde, 100-150 godina, možda je to i mnogo, ali je to ostavilo sigurno posledice pčelari ili trmkama na ovim prostorima. I najbolje pčele koje su donele najviše meda ili uopšte i donele meda, one su gušene dimom, ubijane i vađen med. A oni škartovi koji nisu doneli ništa, oni su ostali za sledeću godinu. Isto tako,
Ove, ima dosta i mešanja kod nas rasa. Ja ne bih želeo da kažem da je to zbog toga što pčelari unose druge rase. Gledajući neke karte, pa mi ovde imamo, mi se, čak Srbija se graniči sa teritorijom Apis mellifera makedonika, koja ide skroz do Ukrajine. Ide preko Bugarske dela Srbije, znači njena zona života. Imamo i te kao ove karpatske, imamo, ne znam, rodopiku bugarsku. Pa neminovno je da se te pčele između sebe ukrštaju. Bar na tim graničnim delovima. A rojo, jedan odleti 5 km, pa sledeće godine odleti još 5 km u dubinu i tako dalje i tako dalje. I kroz vekove, naravno, da ima i prirodnog ukrštanja i mešanja. Za kraj mi je ostao samo veliki pozdrav i znači, eto, mogu da kažem, ja to nisam napisao, ja sam osnovao jednu Facebook grupu koja se zove Pčelarenje košnicama rodna voja i jako voja i to možete potražiti i tamo ćete naći, među fajlovima ćete naći interesantnu brošuru koja je pre nekoliko godina napisana, napisao je večeras ovde prisutni Dragan V. Đorđević, gde je temeljno objašnjeno kako, šta raditi u pojedinom momentu. Ovo moje informativno bilo da za neko vreme, ne znam koliko je sati, da zagolica maštu, da zainteresuje ljude, eto, znači nekih sat vremena kako sam se sa Đorđem dogovorio. I takođe, možete na mom sajtu, koji je vrlo jednostavan, YU kao bivši onaj prefiks na automobilima naš, znači .rs, naći jedan članak koji je pisao kolega drugi Dragan i Nešković, koji sam ja naslovio razmišljenje iskusnog pčelara i u njemu opet neke detalje možete naći vezane za upoređivanje rodne voje i drugih košnica i tako dalje, i razloge zašto rodna voja, a ne druga košnica, zašto preporučiti početak RV, a ne... Ove, šta sam, možda sam ja malo i propustio, jer nisam želeo da pišem romane, verovatno sam propustio oko tog zazimljavanja. Šta je prednost rodne voje? Taj kvadratni oblik. Tera pčelu da slaže i pravi ne mednu kapu, nego opet vojin izraz, medni put. Znači, ona napravi takav raspored meda za zazimljavanje, da je skroz okružena medom. Iznad sebe ima tu količinu hrane koja je može omogućiti. I, naravno, ono gde je u drugim košnicama, kao što je DB, potrebno 25 kg hrane, ne zato što će da pčela pojesti, nego zato što je takav oblik ramova i tako mora da rasporedi hranu, recimo da rodna voja može i sa 15 kg hrane da bude obezbeđena i da prezimi, pa čak i ako ovako kilovo proleće. Ja vas preliminarno sve pozdravljam, posebno Đoku, posebno sve gledaoce, želim vam mednu 2021. godinu, pa izvolite, pucajte. Evo ovako, dragi moj kolega i prijatelju Nenade, kao moderator, domaćin i organizator ispred mog, našeg, tvog i mog i našeg foruma Brdsko-planinsko pčelarenje, dozvolit ćeš mi da ti se lično zahvalim na tvom izlaganju i da kažem jednu istinu. Organizujemo već treći mesec ova online predavanja, ići će otprilike do kraja aprila meseca. To je dar Foruma brdsko-planinskog pčelarenja i moje malenkosti koji provodim sate i sate ispred računara. Malo se supruga i ljuti šta da radim, ali moja želja da mladim ljudima, da kolegama, da starijim kolegama i koleginicama pomognem sa svojim prijateljima, predavačima, da nešto novo spoznaju, da poprave svoju tehniku ili eventualno da čuju kako ne treba raditi.
ali večeras nisam mogu nikako da se otmem utisku da si ti pričao kako ne treba raditi, nego zapravo kako ti radiš i hvala ti na tome. Ono što moram istaći posebno jeste da sva naša predavanja prati, u početku to nije bilo tako jer smo probijali led, ali uglavnom u kasnijim predavanjima preko 200, a večeras je ostvaren rekord sa 246, koliko sam ja video, ali ću ja na YouTube provjeriti još, na Zoomu 100 i tamo je bilo 146 jednog trenutka, ali ja ću to još provjeriti i to govori da ja kao moderator, kao koordinator ovog predavanja i organizacije ovih online predavanja, izgleda nisam pogrešio. Zapravo, čini mi se da do sada nisam nigde pogrešio, a nadam se trudit ću da neću u budućnosti. Zbog toga, još jednom, Nenad, veliko ti hvala, a sad mi dozvoli da pročitam pitanja. Ovaj snimak će ići uživo na YouTube-u bez korekcije, a za forum ću ja izvršiti korekciju i bit će dve objave, jedna za forum i na YouTube-u, a druga će biti ova što je streamovana uživo, pa će se čuti ovo sve što mi zajedno govorimo.